nešto da ti kažem, ali nemoj nikom da kažeš. Prijateljstvo je kada čuvaš tajnu. Joj, kasni! Prijateljstvo je kad držiš vrata drugarici. Prijateljstvo je kada ti drugovi pomognu da ne padneš. Prijateljstvo je kada pozajmiš omiljeni politik i zabavnik drugu. Hvala! Jedva čekam da pročitam kući. Prijateljstvo je kad podeliš sve školsku ulišinu. Hvala, ja im bananicu. Izvoli. Hvala. Prijateljstvo je kada ti drugu stupi mesto na ljuljašci. Prijateljstvo je kad ne dozvoliš da ti se dug rastuši. O ne, uskoro će te zvoni kušenja šeprtlja. Ne brini, sve ćemo obrisati za teren prije zvona. Niko ništa neće primetiti. Pravi prijatelji uvek tu za tebe pomogu. Tužan sam. Zašto? Šta je bilo? Posuđio sam se sa Aleksandrom. Rješenje uvek postoji. Ajde nešto da smislimo. Prijateljstvo je kada ne moraš sam da tražiš rješenje. Prijateljstvo je kada ti drugari naprave iznenađenje za rođendan. Nedostaješ! Zdravo. Danas nisam bio u školi, zato sam bio na baš važnoj utakmici. Evo su moji drugari. Da, ali sam čuo da su javili da sam ja njima nedostajao. To je pravo prijateljstvo. Ovo je priča o našem prijateljstvu. Pozdrav iz Stavangira u Norveškoj od naše nastavnice Sanje i nas, učenika Srpske dopunske škole. Jedan za sve! Duvajte! O ne, ko sam ja šeprtljom. Ne brini, sve ćemo... Prijateljstvo je kada ti drugovi... Danas nam je nivo